Ajde, Savo. Ajde, uzimaj. Idi, Đole, malo napred. To dakle. Đole, malo napred. Ajde, Pero, napred lopta. Malo napred, Pešte. Ale naleti lepo loptiš u gol. Znači to, sve zadnja. Dodaj. Uzim. Što mi kažeš? Ono vidiš. Ima mali oko. Pa, stavio sam ruku, on pokušava da vidi. Ćao, ćao. Strać. Ćao. Samo da me vidiš da ide tako. Viću strać. Evo si tamo u onom doručku. Ajde, više. A nemoj da mi to to. Ajde sad. Da, dobro sad, bravo. Pavle, idi napred, me, aman! Pa ne mogu, on se zaboravio. Igrali se jučer, znači mi želim da čuli se, aha, igram. Ajde što? Ajde, želim. Idem mi ovdje, Arijan. Napali. Igrali se, juče se sve vreme on digao lepo. A znaš šta sam provalio? Da ide se tvoj kuće. Tačno je kontakt između one kuće vidi. Baš je sve vreme... Ja se ne kaže, ja sam stigao, sve to je. Vidio sam znači, a lepo je baš je igra. Znaš koliko ono prijeđe na našu nogu? Bravo. Ajde bre! Ajde! Uzmimo samo, uzmimo! Ja znam, ali kontroliš gore. Izađe ovaj ključe, moj ime izlazi. Nema. Golman. Ajde bre! Igraj, Savke, igraj! Bravo, pomozi! Daj go! Do kraja, ajde! Sad! Gledaj ovaj te šupirane. Ajde, Mihajlo, ajde, Nišo. Pažnje bre. Eto, pored Vlade, još desni. Nije prvo utakmicu bio bez. Pero i Vlado, malo napred. Pero ka centru. Kako to početak? Drži u nogi to zove. Ništa, majmo se ima. Da, bre, tek počeo.